Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da pričamo o podcastima. S obzirom na to da ja stvarno mnogo slušam podcaste, slušam različite i često se šalim da sam ja polu žena, pola podcast, ali bukvalno i moje bivše cimerke znaju koliko sam ja non-stop slušala neki podcast i koliko mi uvek nešto uključeno. Razlog zašto toliko volim podcaste je zato što stvarno sam naučila mnoge stvari u nekim temama kojima možda ne bih inače istraživala ili možda neke koje su me zanimale, a nisam imala gde da slušam o tome i tako dalje. Tako da, onako, podcasti su stvarno tu da vam nekako nadomeste, eto, neko znanje o nečemu što vas jako zanima, a možda inače nemate vremena da se posvetite tome ili ne znate na kom mestu biste to tražili i tako dalje. I onda sam ja tako stalno slušala podcaste. E sad, to je neko onako neformalno obrazovanje koje stvarno mislim da je korisno. Ja nekad volim ono da to slušam dok tipa radim neke stvari, dok čistim stan ili tako dalje, ili tipa da baš sednem i da gledam podcast ako me jako zanima taj neki gost ili prosto tema. Tako da, ja imam predlog nekoliko podcasta koje vas možda zanimaju ili će vas zanimati, možda neke već i pratite. Ja uglavnom pratim domaće podcaste, pratim neke strane, ali to je više kad mi se jako dopadne tema ili neki gost, ali sada kao isključivo sam fan nekog podcasta, stranog baš i ne. Mislim, ako vi imate neke predloge, možda mi pišete u komentarima, možda bi me zanimalo, pošto znam samo za tako neke, ali kao nisu mi nešto preterano, kažem, baš ako me nešto zanima. E sad, prvi podcast koji imam da preporučim jesu Biznis priče. Taj podcast, verujem da su ljudi čuli za taj podcast, Vladimir Stanković drži taj podcast i iskreno, takva tematika je baš bila potrebna na YouTube-u. U tim podcastima bukvalno slušate o nekim ljudima kojima sigurno ne biste mogli tek tako da čujete. Mislim, kao, bukvalno je u podcastu gostovao Bogoljub Karić, šta god mislili o njemu, ali ono, stvarno dolaze neki fantastični ljudi, neki ljudi u godinama koji onako imaju mnogo iskustva u biznisu i možete da čujete stvarno različite priče. Ono što je meni nekako zanimljivo kod tog podcasta, ne pokrećem trenutno nikakav biznis, niti još konkretno imam neku nameru za to, ali ja jako volim da slušam te ljude i da slušam taj mindset. Znači, svima je zajednička bila upornost, istrajnost, rizik, i to da niko od njih nije hteo više da radi za nekog, nego hteo da stvori nešto svoje. Jako je lepo što većinu tih epizoda koje sam slušala, ljudi imaju i društvenu odgovornost. Primer, eto, na primer, jeste Branko Babić, koji je osnovao FIA Akademiju, odnosno iscrtavanje japanskih obrva, i čovek je napravio fabriku u Ratkovu, mestu iz kog on potiče, i tamo zaposlio 50 ljudi. I to je negde onako, a tipa, na primjer, manje bi ga koštalo da je tu fabriku otvorio u Kini ili nekoj drugoj zemlji, dakle, s obzirom na poreze i sve troškove, on izabrao ipak da to bude njegovo mesto i ja to obezbedio da 50 porodica prosto ima prihode od toga. Tako da, mislim da onako je jako zanimljivo slušati te ljude, kažem, imaju svašta da kažu, kako su se nosili sa neuspesima. Ono što sam definitivno naučila za taj biznis jeste da je očigledno neuspeh neizbežan na samom startu. Znači, ne znam da li sam poslušala neku epizodu, a da se nekom nije desio neki bankrot, da mu neki posao nije propao i tako dalje. Tako da, jako interesantan podcast, mislim da je baš onako važan, zato što nekako pokreće tu temu preduzetništva, nekako da mi budemo inicijatori, da budemo preduzimljivi, da ne sedimo po kafićima i ispijamo kafe, nego konkretno nešto radimo. Jako mi je bliska ta tema, jer, kažem, aktivizam je nešto što je slično tome, samo što ja od svog aktivizma ne zarađujem, ali to je ta osobina da nešto uradite, da nešto date, da vi nešto prvi krenete. I mislim da je stvarno onako, dok slušate, kao, toliko te nekako inspiriše, motiviše da nešto uradiš u životu. Tako da,
Jako je stvarno zanimljivo i naravno zanimljivi su gosti onako dosta, tako da možete to da ispratite. Sljedeći podcast jeste Dva i po psihijatra. Naravno, eto, radi se o mentalnom zdravlju, o našim psihološkim procesima, dosta su, dakle, jeli teme o poremećajima ličnosti, o nekim mentalnim bolestima, o bolestima zavisnosti i tako dalje. Dakle, različite su teme. Meni je ovo jedan od omiljenih, zato što psihologija je nešto što me baš zanima i verovatno se ne bavim pravom i politikom, kapiram da bih upisala psihologiju, jer mnogo mi je interesantno kako funkcioniše ljudski mozak, ljudska ponašanja, koliko društvo i porodica utiču na ljudsko ponašanje. I prateći te podcaste stvarno možete negde možda da otkrijete i neke vaše nesigurnosti, vaše probleme, da dobijete odgovore na neka vaša pitanja, da na taj način možda pomognete sami sebi, ako ne, svakako je dobro da se edukujemo, možda neko u našem okruženju prolazi kroz neke stvari i tako dalje. Tako da, jako, jako dobar podcast, naravno, vode ga psihijatri, tako da i sa te strane jako dobro, zato što dolaze stručni ljudi, dakle nisu neki ono prapsiholozi i ne znam, ono neki fake, ono, pošto i sad malo živim u ekspanziji toga, nego zaista ljudi koji se bave time i koji su školovani i koji znaju o čemu pričaju. Sljedeći podcast, naravno, Tampon zona. To mi je prvi omiljeni. Znači, Dva i po psihijatra i Tampon zona su onako dva podcasta koji su mi vrh vrhova. Tampon zona, jedan feministički podcast, jedan podcast koji zaista informiše o mnogim ženskim temama, o nasilju kroz koje žene prolaze, pogotovo akušersko nasilje, generalno seksualno nasilje. Govori o emocionalnom radu, govori o koje su još bile teme ljubavi, toksičnih odnosa, nešto što svakako treba da slušaju mlade devojke, tako da jako zanimljive teme. Kad kažem da je feministički podcast, to naravno ne znači da gostuju samo žene, dakle i muškarci gostuju. Dosta se govori o reproduktivnom zdravlju, tako da dovodi i lekare. Jako, jako zanimljiv podcast, jako je bio neophodan zapravo da devojčice imaju prostor gde mogu da čuju adekvatne informacije. Neko se dere u zgradi, dobro. Uglavnom, dakle, jako je važan podcast, tako da za sve koji ne znaju, neka ga obavezno pogledaju. Sljedeći je Snaga uma, koji drži novinarka Miljana Nešković. To mi je također isto jedan od podcasta koji baš redovno pratim. Jako ga volim zato što nekako je dosta onako politički, mislim, dosta političara gostovalo. S druge strane, Miljana dovodi zaista i neke ljude koji su iz oblasti psihologije, neki čak influencere, da se malo priča o toj strani, novinarke. Dakle, ima tu i nekih drugih tema, nije striktno politički, onako raznovrsno je, ali stvarno su interesantni gosti. U stvari, više bih rekla da dovodi nekako možda aktuelne ljude, eto tako da kažem. Jako volim kako ona vodi taj podcast, jako volim što ima te epizode gde se samo priča o nekim jednostavnim stvarima, o prijateljstvu, o ne znam, potrebi dijaloga i tako te neke stvari koje mi često zaboravimo u ovom društvu, o burnoutu i tako dalje. Tako da, i to je stvarno jako, jako zanimljiv podcast. Jeste Kosmički putnici. To ne pratim često, pratim onako kad me baš zanima neka tema. Dosta je onako podcast koji je orijentisan na duhovnost, na prirodu, na možda neke stvari koje su dosta onako tabu tema u našem društvu, kao što je meditacija, kao što je kako utiče transgeneracijska trauma, i kako funkcioniše, kako se izlečiti od takvih stvari. Zatim dosta onako imate i priča o plemenima i sve to, sve kako onako funkcioniše svet, kako duhovnost funkcioniše, kako mi možemo da se nosimo s nekim stvarima. Jako zapravo interesantan podcast i dosta onako drugačiji u odnosu jeli, na sve što se sada nekako snima. Sljedeći Ivan Kosugor podcast.
To mislim da sam pratila od samog početka kada je počeo. Jako zanimljiv podcast koji u stvari, volim što sam za svaki podcast rekla da je zanimljiv, ali stvarno jeste. On dosta govori o zdravlju i tu su također različite teme, ali nekako najviše tu mentalno zdravlje, fizičko zdravlje, pa onda dovodi lekare koji govore o važnosti spavanja, o disciplini spavanja, o hormonima, o ishrani, o generalno boljem kvalitetu života, eto tako da kažem. Ali ima i tu različitih tema, samo kažem nekako moje primarno o zdravlju. Imamo Agelast podcast, mislim da verujem da ste svi čuli za Galeba. Zapravo njegov kao ne gledam toliko često, jer čoveče njegove epizode traju po 3-4 sata. I to mi je malo onako puno, ali kad me neko baš zanima pogledam i mislim on je ono stvarno dovodi fantastične goste i verujem da ljudi uživaju da ga slušaju 4 sata, samo što sam ja malo nestrpljiva pa onda ja ne mogu toliko da slušam. Sad imam tu neke podcaste koje onako pogledam povremeno. Tu imamo Spotlight podcast, imamo Sinergija centar, Dive In, Damar podcast, Neuroum, Radin. Generalno, na primjer, Sinergija centar to drži psihoterapeutkinja, tako da, odnosno više njih, tako da tu su neke teme onako više okrenute na psihologiju, ali ima i onako dosta i filozofskih tema, da tako kažem. Onda, ne znam, Radin, recimo, on je neka onako svakodnevni život u suštini. Ima i on različite goste. Neuroum je u suštini kako da poboljšate svoj život i više onako osvrnuto na duhovnost. Tako da, svi ovi podcasti onako ima neke različite, ali nekako moji omiljeni, eto kažem, su Biznis priče, Dva i po psihijatra, Tampon zona, Snaga uma i da kažem Kosmički putnici, Ivan Kosogor. To je nekih 5-6 koji ja onako najčešće pratim. I mislim eto da stvarno podcasti mogu da vam pomognu da eto, saznate nešto o nekim novim stvarima, da dobijete odgovor na neka pitanja koja možda ne možete da nađete nigdje i tako dalje. I u krajnju ruku, mislim, zabavno je i slušate stvarno ljude koje ne znate da li biste inače možda negdje slušali, pošto možda ne gostuju nekim emisijama na televiziji i tako dalje. Tako da, stvarno jeste jedan prostor gdje možete nekako dosta da naučite. I ono što je jako važno, vratila se ta neka kultura dijaloga. Mislim, tako da sednu dvoje ljudi i da pričaju potpuno opušteno, ne znam, meni je to baš onako dragoceno. Tako da, eto, to su moji predlozi. Ukoliko vam se to nešto sviđa, vi pogledajte, možda ste za neke i znali. Tako da, vidimo se sljedeći put u nekom drugom videu. Ćao!